Rukomet je u Petrovcu na Mlavi počeo da se igra još davne 1956. godine. 1959. rukometni klub postaje član novoosnovanog sportskog društva i od samog početka, bez obzira na tekuće probleme, među koje se ubraja čak i uskraćivanje prava na novčana sredstva, postiže dobre rezultate na sportskom polju. Danas može da se kaže da su kroz rukometni klub Sloga prodefilovali brojni rukometaši i rukometašice i da je uspostavljena uspešna sportska saradnja sa ekipama iz većih rukometnih centara. Rezultati su bili različiti, a u protekloj polusezoni ne može da se sakrije nezadovoljstvo prikazanom igrom. Nije baš ispalo onako kao što smo se nadali da će biti. Imali smo nekih kikseva 2-3, ali imali smo i 2-3 pobjede koje se nismo nadali da će biti. Završili smo sezonu na, delimo 8, 9 i 10 mjesto, čini mi se 7 boda. Računali smo malo više bodova, međutim, kao što znate, ovo je jako mlada ekipa. Očekujemo od njih mnogo više ove sezone. Imali smo malih pekova i u povredi nekih igrača, tako da nismo bili kompletni na svim utakmicama, ali sve u svemu ide na bolje. Na dosta bolje. Ove godine imamo po ove polusezone imamo također 11 kola, od čega sada 6 igramo kući, a 5 na strani, i imamo jako bolji raspored, pa se nadamo da ćemo uspjeti da se probijemo do nekog 5. 6. mjesta na kraju prolećnog dela, to jest na kraju celokupne lige. A šta je to što je bio problem u prošloj sezoni, pa je rezultat bio, da kažemo, malo lošiji? Nije bio neki problem kao problem, jednostavno mlada smo ekipa, kao što znate, jako dobro treniramo. Bio je problem to što ti momci nemaju iskustva. To je ipak 95. 6. godište sa ovim malo starijima, 89. 90. koji vode igru, i malim fali tog iskustva, tako da smo neke utakmice gubili na kraju. Mi smo par utakmice izgubili čak sa 1 ili 2 gola razlike. Jednu smo igrali nerešeno protiv Čukaričkog, ali bit će bolje. Dobro, sami treninzi, koliko u stvari su pomogli njima da se malo pripreme za ovu narednu polusezonu? Nismo imali treninge, nažalost, na moju veliku žalost, kao što smo imali na leto, onih naših čuvenih 100 treninga, one naše pripreme, jer u ovom delu imamo jako puno studenta i školaraca i jako je teško organizovati treninge sa svim igračima. Naročito s ovim koji su na studijama po Beogradu, Kragujevcu, ali pomoglo im je jako dosta. Ti mlađi momci su uglavnom na svakom treningu, to je nekih 5-6 kadeta koji neverovatno dobro napreduju, ja sam neverovatno zadovoljan njihovim napretkom. Koliko publika pomaže, s obzirom da često nema dovoljno ovdje u hali posjetilaca, pa da li je tu problem malo i da li treba nešto da se uradi u tom smislu da se malo populariše rukomet u Petrovcu? Zaista, ja sam jako dugo razmišljao šta je problem sa publikom u Petrovcu, ali onda sam ustanovio da za ljude, na primjer, koji ne dolaze autom, koji ne dolaze svojim automobilima ovdje, jako je težak prilaz hali. Ne znam da li ste vi to primetili kao iz medija, ali jako je težak, jako je mračno, čak što više nije u gradu, nego je malo tako na periferiji. Ali dolaze ljudi, ljudi koji vole sport, ljudi koji u ovim momcima imaju svoje drugare, njihove drugarici također, dolaze koliko mogu. Da je više publike, ja mislim da bi bila mnogo bolja atmosfera i ovdje u hali, koja je divna, predivna. Sve lepo funkcioniše, publika pomaže dosta. Ja se nadam da kad počne liga, koja nam počinje 22. marta za 3 nedelje, da će biti mnogo bolje. Da se vratimo sad malo i rukometu kao sportu. Kažu da je jedan od najgrubljih sportova, i ko može da se bavi u stvari rukometom? Kakav treba da bude taj momak? Pa i relativno si ne slažem s tim da je najgrublji sport. Jednostavno, rukomet ima svoja pravila. I ja znam da ljudi koji nisu u rukometu, koji ne razumiju rukometna pravila, sve im to izgleda jako grubo. Ali to nije tako. Ima faula koji jesu grubi, ima faulovi koji nisu grubi. Rukometom može da se bavi svako, apsolutno svako ko voli sport. Kao prvo, naročito u ovoj sredini gdje je sve ovo i besplatno i niko nije plaćen i svako je dobrodošao, svako ko se bavi sportom je uvijek dobrodošao. Ne samo u rukometu, ja mislim da je u našim sredinama to u svakom sportu. Treba malo da budu stameni, da tako nisu podložni nekim povredama koji mogu mnogo da izdrže fizičkih napora.
takvi momci, ja i devojke. Naredna polusezona, rekli ste da je možda malo lakša. Naredna polusezona nam počinje za vikend 22. 23. marta, to znači za 3 nedelje od sada. A imamo, šta ih čeka? Imamo relativno lakši, možda čak najlakši raspored od svih timova u ovoj našoj ligi. Prvo kolo igramo protiv UBA ovde, zatim drugo kolo idemo u Kostolac, čekaju nas jako neizvesne utakmice, ja čak mislim da će u zadnjih 5 minuta sve te utakmice da se rešavaju. Sada smo malo pojačani za ovu polosezonu, pošto smo dobili jednog golmana iz Kostolca, kao što ste videli na ovoj utakmici, zbog nedostatka nekih igrača koji su povređeni, kao što nam je naš Pera, da kažem prezime, niko neće znati koje ima povredu ruke, sumnjam da će moći uopšte ove polusezone druge da odigra, tako da smo morali neka mini pojačanja da dovedemo da bi sklopili tu ekipu, neku celinu. I definisali smo publiku kao nedostatak, odnosno kao potrebna podrška. Šta bi još to bilo dovoljno, odnosno potrebno da se obezbedi kao podrška za narodnu utakmicu? Pa ja zaista ne znam kako dovući više publike. Ne možemo mi sad nešto da kažem tako narodno da cimamo ljude da dolaze ovde na ove tribine. Kao prvo, hali su jako potrebne neke prateće aktivnosti ovde. Nema ni jedan kafić, nigde ljudi ne mogu da popiju čaj, kafu, šta već. A mnogo publike se izgubilo ne samo u Petrovcu, nego u celoj Srbiji samim tim što je zabranjeno pušenje u samom okviru hale, čak i ispred hale je zabranjeno pušenje. Tako da i zbog toga neki deo publike ne dolazi, ali mi gledamo da dovučemo publiku, vi iz medija nam dosta pomažete u tome i jako vam hvala na tome. A čak na Facebooku imamo svoje grupe preko kojih pozivamo, pravimo evente, pozivamo publiku. Ja se nadam da će za ligu biti publike kao i prošle godine, što je bilo. Kakva je situacija, kako klub u stvari prima nove igrače? Klub uglavnom prima nove igrače u septembru mesecu kada počne škola. Tada obrađujemo sve škole u Petrovačkoj opštini, osmogodišnje škole u Petrovačkoj opštini, ali u svakom trenutku je svako dobrodošao ko želi da se bavi rukometom kao sportom. Može da se javi bilo kom treneru, ima plakate svuda, ima reklama svuda, ima nas na Facebooku, također važi i za roditelja. Ako su zainteresovani, može bilo kome od trenera, od uprave kluba da se javi i sve će biti u redu. Svako dete je dobrodošlo koje želi da se bavi sportom i svako će biti primljeno. I znamo već da u Petrovcu na Mlavi dosta sportskih grana napreduju i da nemaju neke velike finansijske probleme. Kakva je situacija sa rukometnim klubom? Nemamo nikakve finansijske probleme. Lokalna samouprava nam izlazi u susret onoliko koliko nam je potrebno. Ima tu nekih sponzora koji su nam pomogli sami. Imamo što vidite, ove naše trenerke, opremu i sve. Između ostalog i lokalna samouprava je tu učestvovala. Tako da nemamo problema. Ja lično kao trener nemam neke kontakte sa tim, ali vidim da nema nikakvih problema u organizaciji, vidim preko predsjednika, sekretara i svih ostalih da je sve u apsolutnom redu. Šta poručujete vašim igračima? Mojim igračima poručujem da budu dobri momci kao što jesu, rezultati će sami stići, da treniraju i da samo nastave tako kao i do sada.